nismo se mazili da... Dođi ga mazi. Sad se ljutila, sad dođi mazi ga malo. Što lepo to tako. Neka, dođi mazi prase. Ne mazaju se sad kad ju jede koska. Ej prase. Ebe, ušte lepo ovako, milina. Ajde, idi pasi travu. Idi pasi, prase pasi travu. Mika, now. Pa šta ti sa... Mika! Now, šta ti sad smeta? Sad pase travu, ti ne jedeš travu. Ajde, idi. Idi pas kravu, ajde. Naumika. Naumika. Idi pasi kravu. To koske za kuće. Znaš? Opet se mazimo. Pa ne možemo stalno. Ali može samo da se mazimo po ceo dan. Make up.